kad bi gledalci pogađali gde sedim sa Sašom Filipovićem i razgovaram, oni koji znaju njegove prave ljubavi rekli bi neki egzotični krajevi. Ono stvarno jeste hamam, ali hamam u Novom Sadu. Baš hamam u Novom Sadu koji može da doprinese ono što ja volim i što mene restartuje. Restart ili detoks je jako bitan, a mene restartuje čaj, voda, masaža, bazen. 10 puta mi je moj posao omogućio da idem u hotel s 5 zvezdica, da me ne košta ništa. To ti je prednost novinara. U Tursku i jako sam dobar poznavalac i Turske i Orijenta. I nekako mi je divno, kad gledam Vojvođansku ravnicu, gledam ovaj naš mir i ovako ima ovaj osjećaj Orijent. E, ali ako postoji osoba za koju kroz život i taj rad i to naše susrete na različitim mestima, mogu da kažem da uvek gleda na sve sa vedrije strane, onda si to ti. Ja te stvarno nikad nisam videla ljutog, namrštenog, neraspoloženog za razgovor, naprotiv. Kako čuješ muziku, ti igraš. Kako ti se neko poželi, ti kažeš bit će bolje. Za tebe bi moglo da se kaže da ono što je tvoja omiljena pesma i stih iz te pesme može da bude i tvoj moto života, a to je, pamtim samo... Sretne dane. To je apsolutno moja životna mantra ili rečenica koja drži ovaj moj optimizam. To je Kemal Monteno zajedno sa Arsenom Dedićem napravio za Gabi Novak i to je moja mantra kroz život. Ja samo pamtim sretne dane. Mnogo je bilo ružnih i u ovom poslu. Ovaj posao nije cveće i proleće. U onim teškim danima poslao sam Marini Tucaković poruku život je elementarna nepogoda i ona je rekla stvarno ti je ta fantastična rečenica. Ja onda uzmem tu mantru da pamtim samo sretne dane. Tvoji sretni dani su ukoričeni u ovoj knjizi. Ajde da prođemo kroz sretne dane. Može. Hoćeš ti da listaš ili... Pa ajde da vidimo kako to... Dobro, Aleksandar Filipović i Novi Sad, to je to. Vidi, evo dakle zapravo taj Aleksandar Filipović je ovako svirao harmoniku od malih nogu. Pa je prvi nastup na televiziji Novi Sad imao kao Rajko Dujmić 1983. godine. Ja sam Rajko Dujmić, ovo je Đurđica Barlović. Možeš li da pretpostaviš koja je pesma bila i traži televizor kao spas? E, moj Saš, gde sad dalje? Zamisli odakle datiraju ti koreni rada na televiziji. Znači, prvi neki format koji sam radio, moja velika ljubav, Evergen muzika, Lola Novaković, kad nigde nije htela da ide, bio studentski protest, ali ona rekla 96. dolazim na NS Plus u Evergen Odiseju i povela je sa sobom svoju gošću, Snežanu Berić, ekstra Nenu, koja je i dala glasove na onoj jugoviziji za Ljubim te pesmama Danena. One su bile velike, da kažem, drugarica. I dolazimo do prvog tabloida. Dobre. Prvi Minimax. Tabloid, čast da ti dođe Milovan Ilić Minimax, koji posreću tu emisiju. Inače, počeci talk show programa idu s kolegom Blažom Popovićem, čuvena emisija s proročicom Kleopatrom i proročicom Vesnom, gde meni Kleopatra rekla da sam glup, da sam bosanskog porekla i da neću napraviti nikakvu karijeru i da mene ona ne vidi kao zvezdu i ne vidi kao TV lice. E, čini mi se, da li je Kleopatra bila u pravu sad kad gledam s ove istorije, ili me uklala? Ne znam. Ja, da li sam ja krenuo njeni put. Čekaj, sad stižemo do... Stižemo faza BK televizije, dobio sam jedan lep Oscar popularnosti od Goce Predić i dolazimo do 2001. godine. Daca i ja smo se venčali u Dendiju bez rodbine, bez nazadnih običaja. Bilo je venčanje u plavom, u diskoteci. Gosti su pevali karaoke, a ja sam bio DJ. Bilo je, matičarka je došla i mi smo tada napravili tu, kako bih rekao, takvu žurku 2001. godine. Kad sam ja i prešao na BK televiziju, pozvao me Aleksandar Tijanić. Kako si upoznao Dacu? E, pa to je jedan od retkih kapitala televizije. Radio sam emisiju po
knjizi Jasminke Jace Petrović Kako upropastiti sobstveno dete, scenografija tabloida se na 15 dana menjala. Ilustracije Bob Živkovića su zapravo bile deo scenografije. I ova studentkinja koja je tada demonstrirala protiv javne televizije je gledala na ekranu i kaže što ovaj simpatičan čovek ko neki rođak, ja bi baš da se s njim upoznam. Međutim. Ocenila te kao rođaka. Da, kao rođaka, što je simpatičan ovaj rođak. Devojački se prezivala? Vrebanović. Dobre. I ona je mene upoznala. Ja kad sam video, pravo da kažem, plavuša, pa još Sremica, pa to je, znaš i sama, mislim. Zaljubio si se na prvo. Pa nije na prvu, ona je drugi dan meni donela neku lubenicu, zaljubio sam se na treću. Kada? Kada ona meni donela knjigu Slavoljuba Đukića, on, ona i mi. Rekao, vidi, ova žena ima jedan zdrav politički stav. Dobro. Ali vidiš, bilo je nečeg proročkog u tome što je gledala emisiju u kojoj su ilustracije bile iz knjige Kako da upropastite rođeno dete, jer ste vi dobili dete koje niste upropastili. Jeste. Imaš sina Vladimira, evo to, e pa da, eto, rodio se Vlada. To rodio se Vlada i Vlada zna da zapravo je svojim rođenjem osvanu u gloriji, osvanu u ilustrovanoj politici, već od tih nekih prvih momenata je morao da nosi taj teret slave, koje on smatra sada u ovom periodu da sam ja tata. I moja osnovna funkcija da bude tata, to svaka čast, jer što sam ja javna ličnost, ali ja sam pre svega, ja taj stav inače poštujem, ali prosto bilo ga je u medijima, kad se rodio i dok nije trebala još dozvola. Detet. Sad kad je dozvola, danas se neće slikati. Neće se slikati, neće se slikati. Ali vidiš, i Daca je uspešno izbjegavala medijima. Jako, nije volela. Možda u jednoj. To su bila mučenja za ilustrovanu, mučenja za gloriju. Vlada je plakao, ona nije htela. Ja sam se prosto eksponirao za sve u porodici. A stvarno nisu hteli. I to je meni onako kao neko ko jako voli da se slika. Meni je to neverovatno da neko neće da se slika. Ja bih sve dao za slikanje i sve da idemo u gost. Meni ovo dođe kao psihoterapija. Uštedim 3000 dinara kod terapeuta kad dođem u gost. Sale, koliko ste dugo bili u braku, Dato? Počeli smo se zabavljati 97. godine, tabloid je počeo 96. Venčali smo se 5. novembra 2001. Znači, pa dugo, znači, pogledao, 97. godine do sad. Znači, ali moram da kažem da ono što smo imali, jer svaki odnos ima svoje plime i oseke i ono što mi sad nedostaje kad nje nema, to je zapravo nepogrešiv osjećaj šta treba da gledam. Jel, ona je SMS koji kaže pogledaj ko Tanje Vedrana. Vidi šta je ovamo, pošalje mi neki link za neke stvari. To je stvar koja će mi nedostajati kao ta jedna, da kažem, duhovna bliskost koju smo imali, znači kad je Oliver Dragović otišao, plakali smo danima, kad je Balašević otišao, da kažem, imali smo jednu vrstu, kako bih rekao, prijateljstva, tako kažem, i jednog poštovanja i zajednički pogled na svet koji je uvek bio isti. Ona nije volela kad sam ja baš radio te s pevačicama emisije, i išlo je na živce, mora li to tako? Ja kažem, mora. Opet kažem, bila je negdje jako temperamentna, ovon škorpija Sremica. Prvo puca, pa ne pita za razloge. Razumeš? Da. Ali, kažeš, patili, plakali smo kad je otišao Oliver, kad je otišao Đole. Da, a kad da. Si ti ostao sam, kad je otišla Daca. Ja moram da kažem da je to jedan bio stravičan šok, zato što je ona otišla pre vremena. Pre 3 meseca. Jeste. Otišla je 22. juna. Ispratili smo je za Vidovdan. Hoću da kažem da je otišla prerano, mlada, i da je to jednostavno, ko mi je jako bio izlazak
težak u gradu, u smislu u nekom megamarketu, svaki drugi čovek dođe pa izjavi, da kažem, saučešće. Pritisak je bio jedan veliki podsjećanje. A kad ti se dese ti stvari, kad nagrnu toliki ljudi, ti jednostavno zaboraviš sve, jer je mnogo obaveza oko toga, mnogo pritisaka medija. A onda znaš šta nastane? Nastane jedna velika tišina, nastane jedna velika samoća i nastane jedna pustoš u smislu da neko, eto, ko ti je predstavljao značajan deo života, majku deteta, koja je vrlo uvek značajna figura u vaspitanju i uvek je ona tu držala protiv težel, mislim da je bila stroža, ja malo uvek više friendly, ali ostane taj osjećaj samoće. I kad sam razmišljao kome ću dati intervju, odlučio sam se za tebe, baš zbog toga što si bila negde dobri duh naše porodice i nešto što smo mi gledali toliko skoro ceo period od kako se mi znamo, i ako sam nekom želeo da otvorim dušu i da na to stavimo tačku, je bila ova emisija. Jer vidi, ništa ne može da vrati tu ženu sada i prisećanje i nešto nije samo, pamtim samo sretne dane, i prisećanje je bol. Sad ti je ostao neko ko mora da bude i strog i blag. Da, da, znači, da. Znači, moraš ono što je data držala strogo, vlad. Mengele ti... moram, to bi meni, ja ovde imam čitav skup savjetnika šta i kako. Aha, mnogo dobro razmišljam i moram biti u mengelama, moram biti strog, kako je vreme, a moram i biti jako to, jer je on jedan dobar dečak koji je mnogo talenata nasledio i samo me pita za serije, samo me pita za političku situaciju. Ja samo vičem, ne dece, ne novinarstvo, sve samo ne novinarstvo. Eto, idi u menadžer, idi u ekonomiju, sjajno ti idu jezici, samo ne novinarstvo. Dobri, prepoznaj vlada sam osjetljivim godinama, 17 godina. Prepoznaj taj talenat. Mi komentarišemo, gledamo zajedno Euroviziju, zajedno gledamo Beosong, gledamo zajedno Aleksandra od Jugoslavije. Tako da ovaj... Lako je kako bih s njim. Samo znači, vidjet ćemo da li će tim nekim stopama ići medijskim. Za sada neće da se slika. Sad najviše u stvari nedostaje ono kad vas daca pozove pa kaže, e, šta mi radite, momci? Kad nas postrojava. Znači, a, to je postrojavanje bilo, dobro. ali ima to najviše, da kažem, nedostaje. Šta radite, momci? Nije to lako sve izgurati, jer kako bih ti rekao, životni moto je da čovek mora zbog odgovornosti prema sebi i prema drugom biću koje je stvorio, da čovek mora ostati stabilan i na nogama i da mora čuvati svoje zdravlje. Znači, mnogih sam imao dijagnoza, doći ćemo do toga što je čista psihosomatika, šta znači novinarstvo, šta znači ono smeš se, a plakao bih? Šta znači da publika od tebe već i to očekuje da budeš raspoložen, a u tebi se kuvaju drame? Ali kažeš, mnogi sam stvari u životu dočekao na nogama i brzo su se događale. Ovo kako se brzo dogodilo da daca ode? Da, brzo, jako brzo. Skoro, u mesec dana se to tako desilo. Srce nije izdržalo. Nije srce izdržalo. Nije bitno kakve su ti tu dijagnoze date ili nisu date. Zapravo ona imala jednu srčanu manu koja je mogla već i u trenutku Vladimirovog rođenja da ovaj bude aktivirano. Međutim, ovog puta srce nije izdržalo sve neke stresove, sve neke situacije koje smo, da kažem, proimali. I to je bilo jako munjevito. Znači, to se tako desilo u nekom tom trenu. Bio je užasan, znači,
pritisak medija, bio je užasan pritisak ljudi da se vidimo, da dođu. I onda smo nas dvojica ostali tu jedan uz drugog. I onda sam ja zapravo odlučio da mi moramo, a bilo je razumevanje kod mene na poslu, da mi moramo malo sad da danemo, što i mimo ove situacije, savet moje drugarice, dve doktorke koje su mi drugarice, njihov savet je jako značajan. Saša, sve to super, i što si ti veso, i što si raspoložen, i što je to, ali molim te, uzmi ručnu, pa malo prikoči, malo prikoči, i malo smanji taj adrenalin. Ne moraš ti da budeš najveseliji, najdinamičniji. To je savet koga se držim u životu, ručna. Dakle, zdravlje uvek na prvo mesto. Nikakva karijera, nikakav ego, nikakva sueta, nikakve pare, nikakva popularnost, bar meni sa mojih 54 godine, ne može da nadomesti radost života i lepotu života koja kaže da mi ovde pijemo kafu i gledamo Novi Sad, da smo Vladimir i ja u uspomenu na mesto gde je išao. I mi imali smo jedan događaj, ja sam bio na Hvaru, oni su bili u Makarskoj, pa smo se sreli na Zlatnom ratu na Braču. Mi smo ove godine, Vladimir i ja, otišli u skladu te uspomene na Zlatni rat na Brač, da se setimo tih nekih uspomena kako smo, eto, mnogo putovali, mnogo išli na more. Vodio se ga da vidi. Da, i to je ova ta čuvena, eto, fotografija. Prvo 3 sata nije hteo da se slika, a onda spasonosno nešto što su mu pravile, mu je mama pravila, nana mu redovno pravi, to je proja. Znači, proja je, sremačka je bila ta jedan čaroban znak da on ima svoj osmeh, i negde kad smo ga ubedili da uzme logo tabloid kad je bio, da tako kažem, mali. Kažeš, mama mu je pravila, a nana mu pravi. Jeste. Mnogo je teško kad govoriš u prošlom vremenu. Jeste, teško je. A baka je sada tu, baka pomaže. Baka je isto, baka pomaže. S bakom razgovara ozbiljne neke razgovore, znači, po 2 sata prođu oni neke priče porodične i tako dalje. Tako da... Pričaš o Vladimiru, a ti? Kako si ti? Ja imam puno prijatelja, prijateljica čak. Mislim da... Prođemo li ovim gradom, vidjet ćeš koliko ja imam ljudi oko mene. Ja ovaj druženje, ili kako bi rekli Dalmatinci, čakulu konstruktivnu, uvek smatram kao nešto što mogu da naučim. I sada da ti kažem, moje drugarice koje mi pomažu u svakodnevici, pre svega savetom, telefonskim pozivom, lepom rečju, moja školska, ja je zovem još iz omladinskih dana. Doktor Kamilova, ne mogu da Zorica. Odakle, od Bajage još. Pa evo. Više se... Sedite evo ovde pa da pričamo, ja sam Tanja, drago mi je, evo. Čujem da on ima kolegijum drugarice. Ja imam kolegijum drugarice, evo je moja draga. Ovo je doktorka psihoterapeut, jel? Dobro. Ona je pre svega Sneki, evo tako. Sneki, sedite ovde, što volim kad psihoterapeut dođe kod mene na razgovor. Evo moja kuma, kako je ja zovem. Najdraža koleginica. TV lice. TV lice. Milica, izvoli. Milice. Doktorka za rock'n'roll. Sale je toliko lepo govorio o vama. I sad, evo, bez šale, ali rekao, ako je mu je neko pružio podršku u ovom periodu koji mu je bio mnogo težak u životu, onda su to, da kažem, 3 doktorke, koje su pre svega bile doktorke kao pravi prijatelji, doktorke za dušu. Kako ste uspele da Saleta naterate, da povuče ručnu, da polako vozi kroz život i da stvari budu drugačije. Žalio mi si, rekao je, kad budeš upoznala Zoricu, vidjet ćeš ceo jedan karton koji je ispunjen mojim bolestima koje su posljedice bavljenja ovim poslom. Pa vi znate da mi ne možemo da
pričamo javno o kartonima, da su dobro, dobro. Kartoni poverljiva medicinska dokumentacija. Ali ima iz svakog slova azbuke po nešto. Potrudio se. Pošto da, se nas dvoje više poznajemo nego što se ne poznajemo, znači da je popunio, pa ja mislim, 90% rubrika, otprilike sve što vam padne na pamet, a može da ima veze sa psihosomatikom i sa vašim poslom, Tanja, u kome ste i vi godinama. To je negde se desilo i Saši, ali ja mislim da je recept za lep život jedno zadovoljstvo životom i jedno prijateljstvo. I nadam se da će ovako ovaj naš početak, dakle, kojim vam želimo dobrodošlicu, obeležiti i emisiju do samog kraja, pa da će to biti naš Sale, blažen među ženama, ali i među Novosađanima, jer ga ovde ljudi vole. A znači, kad čovjek ima privilegiju da se bavi ovim poslom, ali da ima i psihoterapeuta koji će biti uvek tu kad nešto zatreba, a taj odnos zapravo je i prijateljski, ima li pomoći kod ovakvih ljudi kao što je Sale, koji zapravo, od kad ga ja znam, ne povuku baš ručnu, bez obzira na to da li je voda za peglicu ili fiću, ručna ne funkcioniše? Pa znate kako, Tanja? U trenutku našeg poznanstva, znate, čovek kad ima ogromnu veliku dušu, ne može da spakuje tako malo telo. I u jednom momentu ja kažem, Sale, ajde malo da usporimo, da pokušamo, jer je bio na jako velikom broju obrtaja. Međutim, ja sam puno ljudi upoznala u životu, ali takvu enciklopediju, tolikog bogatstva duše, kad je koja pesma stvorena, kako, na koji način, na kojem festivalu, to isključivo od njega možete da dobijete. Tako da je to naše prijateljstvo uzajamno. On od mene malo dobije psihoterapije, ja malo edukacije, ne samo iz muzike, nego iz filozofije, astrologije, svega nečega. A ono što onako meni posebno kod njega, Sale je jedan divan čovek i još divni otac. Samo sa Sašom Filipovićem treba proći ulicama Novog Sada i vidjeti koliko njega ljudi vole. Dakle, da li je to pijac ili taj temeljski bazen na koji nikada nismo otišli da smo platili ulaz, pa sve do tamo nekog ručka kojim nas časte i pijaca gde mu ljudi nude da dođe da kupi kod njih. Zaista ga Novosađani obožavaju. Ne znam, ja moram da imam dnevnu dozu Saše Filipovića. To ja svaki put kažem, ako se nismo čuli ili nešto jedno drugom barem napisali, to nije dan. Hvala vam što ste upotpunili ovaj portret jednog čoveka koji veruje da je život lep. Hvala vam. Hvala vam. Dnevnik. Dnevnik. Dobro. Moram da proverim kod urednice Snežane da li sam dobru kolumnu napisao, da li ima primedbi. Opa. Pa mislim, pratim trendom. A gde je tu sueta, ego, pristaš na to? Nema suete, ego. Kad radim TV kritiku, ona je prepoznala, super Snežana. Dobro došli. Hvala u ove nove prostorije. Da, ovo su nove jubilarnoj godini. Jeste. 80 godina slavi dnevnik, ovo su nove prostorije, privremene dok se renovira stara zgrada. Jel vi ovako dočekujete sve kolumniste? Ja sam Tanja, drago mi. Kolumniste i drage posebne goste. I vi ste bili na jednoj od naših naslovnica. I za ovu publiku koja čita dnevnik. A dobro, i ti Saša si bio preko 5 puta, znači da prolazi. Znači, dobro. Da si vojvođanski brend. Evo, ovo mi je bila... Jer si mi ovde bila stilista, koliko puta sam se preslačio. Tu sam bila stilista, da, dobio je knjigu, dobio je Tompus, ali je rekao da nije Tito, tako da... Od sliku sa Tompusom još uvek nisam objavio. Ovo je nešto iz mlađeg dana. Jel misliš? Možda deka period. A ovo je iz početka radija, vidiš? Ovo je iz početka radija, a ovo su kolumne, naravno. Vesti, vesti, ubi nas prejaka reč. Koja nam je najbolje prošla? Žena od Sultana i ovo Korneli Bata Kovač. Žena od Sultana je bila najveći hit i Bata Kovač. Jel tako? Kolumnista, da li se usuđuješ da ovde gde si kolumnista ispričaš koliko puta si bio Mr. Lapsus i koji su ti najlepši lapsus? Tri puta sam bio Mr. Lapsus. Evo, raz sam pitao da li ste od uvek bili Mađarica. Pa dalje. Pa onda Zeku milionera, da li želite da budete milicioner? Pa sam onda Kseni... Umesto, da li želite da budete milioner, milicioner? Da. I ti nit se paraš, nit se porubljaš, nit se štepaš sitnim štepom. Mislim, nešto, ona nije Ksenija Mijatović sada, pevačica sada je, se bavi nekim drugim stvarima. Poznat sam po tim svojim. Da. Lapsus koji nije ušao u emisiju, pored mene najveći i najbolji srpski novinar. I kažem umjesto Aleksandar Tijanić, Aleksandar Filipović. A on odmah kroše u prvoj minuti i kaže, a po čemu ste me zvali? Po gramaži
Kilaži ili kupi, kaži. Mislim, znaš kako ti je nezna ulica. Zvije, da li si to izbacio zato što je on tražio ili zato što si ti mislio? Mene je bilo sramota. I reprizu kad sam gledao, bilo je ko s Tysonom ovaj u susretu. Znači, prezno javao sam se, ja nisam težeg gosta ima u životu Tijanić. Pronašla sam jednu kritiku sad u svetlu tvojih kritika koje pišeš, pa svojevremeno Rajko Dvizac napisao: tabloid je nezgodno ime, ali ga uređuje i vodi čovek sa gospodskim manirima. Fin, uglađen, sad malo pocrveni, fin, uglađen, sa dozom dobrog domaćeg vaspitanja, učtiv i srdačan, kako prema zvezdama, tako i prema početnicima i tako dalje, cela kolumna posvećena tebi. Ali je bila jedna faza gde sam non stop, nisam ti doneo pet svezaka isečenih tekstova o meni, bila je jedna faza gde nikako nisu mogli narodnjake da mi je oproste što dolazi Ana Kokić i Mojne Mala, što dolazi Seka Aleksić. Nikako tu borbu za rejtingom i da preživim nisu mogli da oproste, a ja sam stalno to klackao da budem i emisija za intelektualce, da budem emisija za ono što traži tržište. U tom nekom klackanju čini mi se da nisam otišao u treš, ali uvek kad sam koketirao sa tim, sam bio na meti TV kritičara. Ali dobro, sad kad si počeo tu priču, to je bila neka vrsta kompromisa. Yes. To je bila, na primer, godina kad si ti u jednom intervju izjavio malo dete, da. Neophodna plata, yes. I poslodavac u BK zahteva da se postigne rejting, yes. Koji se postiže tim imenima u tom, yes. Trenutku. I posle se pokazalo da će ta imena da ostanu 20 godina da budu na sceni, a meni se to jako teško opraštalo, koketiranje s tim stvarima. Ja kad sam se trudio da dovedem neku ličnost iz sveta kanta autora, to nije bio rejting, kao kad je neka pevačica govorila o bolesti koju je, dakle, prola. Ja jednostavno sam u tim vremenima već osetio kakva nam se tranzicija približava. Zato sam i odabrao, kad sam mogao da biram između javnog servisa 2006. godine i komercijalne televizije, odabrao sam nešto sigurnije, gde bih imao svoju uređivačku politiku. I tek onda su mi dobre emisije sa veka došle na naplatu. Jedini sam uradio intervju sa Ljiljom iz grupe Magazin, jedini sam uradio s Mišom Kovač. Mislim, kako bih rekao, imao sam neke ekskluzive koji nisu... Aleksandar Stanković je kod mene pevao u emisiji, autor kultne emisije Nedeljom u dva. Vedrana Rudan mi je bila i Marko Vidojković. Ja sam čak hteo Vedranu da podmitim sa jednim kolačem, Lenjom Pitom iz Vojvodine. A ona je meni rekla, mislite o svom zdravlju, mogli bi malo da jedete manje, bili bi zdraviji, a ja sam završio emisiju, niste vi tako zločesta baba kao što se priča. Kad bi se vratio u ono vreme kad si bio odličan student političkih nauka i novinarstva, kad je prosečna ocena bila 9.6, je li tako? Yes. Jesi tada sanjao ovakvoj karijeri, kako sada imaš? Pa ne znam, možda bi bilo dobro da Sneža kaže zašto me ona odabrala da joj budem kolumnista. Ovo je čovek koji je izuzetno profesionalan i, znate ono, san svakog urednika da bude u roku. San svakog urednika. To je čovek koji sa godišnjeg odmora šalje kolumne. Može to sad svi izgleda nasmejano, lako, ali čovek koji provede sate i sate gledajući raznorazne emisije. Imam i MTS i SBB. Jao, samo me oko serija problem. Jedini čovek u Novom Sadu koji ima i MTS i SBB. Da li gledaš sve pa i najgore? Sve i najgore gledam. Ali opet se vraćam na tu profesionalnost. Nikad ne kasne rokovi, nikad ne glumi, da tako kažem, izigrava zvezdu. On je vrlo, vrlo pristupačan. Vi ste u stvari sam svakog novinara, ako je on sam svakog urednika, toliko hvalite novinare da mu nećemo dozvoliti da mu ego poraste, nego idemo i počinjemo radio emisija. Nova zgrada radio televizije. Kamenički put 45. Stara zgrada je bila tu srušena u NATO bombardovanju i ovo je moje radno mesto. Najveselija emisija. Subotom sa Sašom, a ima i noćni program. Čuvar noći. Eto, radimo tu. U tom novom prostoru. Sudeći. Samo ja da proverim. Ajde. Bude domaćin, ne znamo kuda idemo. Dobar dan, kolega, su došle gošće.
Jesu. Milan, na štiklama moje su najdraže gošće. Imaće jednu specijalnu pesmu za sve gledalce. Dobro. TV Lice. Uz odjavu. Ajmo. Uz odjavu. E pa hvala kolegama iz Tonske režije. Ova emisija ima, kažu, interno i neku vrstu slogana. Samo Saša subotu spašava. Mislim, sasvim je u redu. I to zapravo u vremenima podcasta, jel, pojavila se jedna emisija za narod, gde narod dolazi neverovatnim količinama, donosi poklone. Dobio sam 30 majica, ljudi primetili da su mi majice fetiš, dobijem kolače, dobijem ručne radove, ali ono što je najlekovitije, dobijem dobre goste, one ljude koji ne žele da budu u tiraniji medija, koji su možda televizor bacili kroz prozor i vole onaj stari, starinski televizor gde su bile kultne emisije Obraz uz obraz, Sedmorica mladih. I ja sam eto pronašao sebe nalazeći luku mirnu u teškim vremenima, vremenima zverinjaka na radiju, a zadržao dinamiku televizije. U vremenima gde podcasti traju po 2-3 sata, moja emisija traje 2 sata, ima puno muzike. Ali evo, Tanja koja sedi sa nama i koja je tvoja dugogodišnja saradnica, odlično zna sve ovo što je tvoj ukus i ovo o čemu govoriš, što povremeno Saša objašnjava kao retro ukus. Tanja, kakvo je iskustvo rada sa Sašom? Šta je to sve što si naučila od evrovizijskih pobednika da pevaš, a nisi uopšte znala da su postojali? Pa, evo, ako se kaže, ja se jako dugo znamo. Mi se znamo i srednje škole još. Pa, eto, stice okolnosti je u životu bio takav gde smo i radili zajedno. Pa, od Saše sam naučila ono negde red, rad i disciplina. A što se muzike tiče, zaista ima pesama koje sam prvi put čula uz njega i naučila uz njega. I stvarno jesam dosta tih evergreen pesma. Ide cura preko sela 16% nevesela. Da, to me šokirao kad je pustio. I, inače sam je ja doveo na radio, jer je to bila njena velika ljubav, jer tako početkom 90. godina, a ona je mene vratila na televiziju u Vojvodine, jer me stalno nagovarala u jednoj poslastičarnici, mnogo voli slatko, pa me nagovarala, ajde ti vrati se nama, to je bilo 2006. Pa onda krenula da radi za tabloid. E, vezano za ovu pesmu, neobično tu snaša preko ide, sela. Ide cura preko sela, 16% nevesela. E, kaže da postoji jedan folder koji samo ti imaš, to su pesme koje nikada niste čuli. Jest. To su te pesme, naš se macan zvao Ćiro, Mačić je uvek diro, novi fosili. Pa, na primjer, imam folder u kome Zdravko Čolić peva Mujo kuje konja po mjesecu. Već ovo poznatije kad Josipa Lisac peva Omer Bež. Znači, imam što i pevači ne znaju da postoje. Znači, imam taj folder, sad ste čuli nikada više. I to su otprilike neke zezalice tipa hej, koji si znak, bik, ovan ili rak. Moji producenti Milan, nemi pesnik, i Kristijan, kaže, Kristijan voli, ne znam, kad ode subotom na put, pa upali emisiju, kaže, ej, pa gde bi ja čuo tu pesmu, hej, koji si znak, bikovan ili rak, da nema emisije kao što je Subota sa Sašom. A ta emisija Subota sa Sašom se nastavlja na tradiciju naše kultne emisije Subotom sa vama, koje su vodili 4 voditelja. E, ali tu postoji još jedna priča koju smo samo malo načeli kad smo ulazili. To je priča o nostalgiji, a kad se ti u pitanju može da se kaže i o jugonostalgiji. Da. Često pitaju, kao i u vreme kad to nije bilo baš popularno, govorio si o tome vrlo otvoreno da si jugonostalgičar. Pa lepi se ta etiketa. Danas jugonostalgija može da bude i deo političkog, ali to u mom slučaju ne pripada pod politiku. Tebi zaigra srce to kad vidiš Fiću. Meni zaigra srce kad vidim Fiću, meni zaigra srce kad vidim fiksni telefon. VHS kasete, kad vidim jedan JRT program, kad se setim dikcije Dušanke Kalanj, kad čujem glas Miće Orlovića, kad pogledam festivale,
Beogradsko proleće. Ja sam nostalgičar tog tipa. Znači, često tipa je bila lepljena etiketa, ono hoće da obnavlja tvorevinu koja nije uspela da se održi. Ne, ja hoću da obnovim ono lepo, srećno vreme kad smo Tanja i ja pešice, bez mobilnih telefona, bez autobusa, išli na Đavu i Točak u diskoteku. Tad se izlazilo od 9, vraćalo se u 12 i po pravilu vruće piroške u jednoj pekari koju su ovih dana zatvorili. Hoću da kažem, to su ta lepa, srećna vremena. Nisu nam bile teške ni 90. godine jer smo se družili, jer je bila uvek tu jedna gitara, flaša vina, mnogo više sode i nekako smo teška vremena prolazili uz jak duh. Moram da kažem da može neko da mi kaže da sam staromodan ili retro, da se ne uklapam u te neke nove koncepcije. Ali ja zaista sam staromodan i retro. Pomislim samo šta bi bilo da sam se rodio pre 20 godina. Da li bi bio srećniji i kako bi izgledalo sve to. E, ali taj neki duh kao da se sada vraća i da je to retro ponovo u modi. Da li to primećuješ po tome što ti slušaoci govore o pesmama koje puštaš? Da, primećujem i po interesovanju, jer zahvaljujući jakoj reklami na društvenim mrežama, meni ljudi dolaze ne sada na emisiju, ne na mediju. Oni dolaze zato što me prate i imaju želju da puste nešto što su slušali na gramofonima svojih roditelja. I u pitanju je da ja imam veliku nadu za ovu zemlju. Ako je dakle na meni došao goste, dečko koji ima 12 godina, Marko, iz Kule i recituje Balaševića, Božu zvanog Puba, i zna sve Balaševićeve pesme na pamet, ili 4 IT stručnjaka koji zarađuju hiljade evra, ali bila im je želja da dođu na radio, da dođu sad i nikad više, da vide kako je to na radio i da puste neku muziku koja je, gle čuda, sva muzika iz nekog našeg vremena. Muzika iz hita meseca, muzika sa trećeg kanala, muzika iz JRT šeme. Tvrdim da ovo što je danas je prolazno, da je ovo jedno vreme zverinjaka, silikona, ljudi sumljivih biografija, da su na mnoge ličnosti, mnoga TV lica otišlo u sabirni centar, pričali smo o tome, i da mi moramo da negujemo duh tradicije. Dužnost i obaveza javnog servisa nije da juri rejting, nego da brani tradiciju i kulturu jednog vremena. Ja ovom ništa ne bih dodala, ali moram da ti pitam ličnu stvar za kraj. Iz vizure jednog sentimentalnog čoveka, dobro, koji je emotivac, pričali su mi razni glumci kako im je bilo teško kad su im se dešavale najteže stvari u životu, nastavljali su da glume. Tebi se dogodilo da tvoja supruga ode pre 3 meseca, a ti si nastavio da radiš i radiš nešto gde puštaš muziku koju biraš i gde se od tebe očekuje da budeš veseo i da to što je tvoja porodična tragedija ne utiče na ono što će slušalci slušati. Kako čovek prođe kroz to? Radio me spasava i svako ko muziku doživljava kao neko veselje, doživljava je pogrešno. Muzika je i terapija, ali pošto si danas i upoznala moje prijateljice i ono što sam ja naučio tokom ovih teških godina kada je bilo i promene na poslu velike i kada sam imao te gubitke, ono što sam naučio da neću, kad mi se plače, da smem se, nego, znači, pustit ću muziku, a ne moram da pevam. Tako da neću ni ovog puta pevati, ali ću poslati jednu poruku koja je jako značajna. Ja bih samo da pevam, jer je život samo jedan i meni je vredan. To je neka poruka. I moja poruka za sve ljude, rad vam je najveća mogućnost da prebrodite teške stvari u životu. Samo rad, jer život mora ići dalje. I nemojte da vas ubeđuju da je depresivno vreme. Ako ste vi okej u glavi, sami sa sobom, pregurat ćete sve, pa i teška vremena.
Želim da ti sva vremena koja su pred tobom budu lepa i da sve ovo što je teško i tužno ostane za tebe. Puštam te da na najlepši mogući način, ovog puta ne pevajući, ali uz društvo koje ovde dođe i napravi dobru atmosferu u svakoj tvojoj emisiji, obeležimo i kraj ovog izdanja TV Lica kao Sav normalan svet. Subota sa Sašom, moje gošće, grupa Mila na štiklama. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega